zakašnjenjem želim vam dobar dan. Skupili smo se u dovoljnom broju da imamo kvorum i da možemo normalno današnju sednicu da obavimo. Samo na početku da napomenem, pošto se ovo prenosi, za uključivanje svako posle svog diskusije da se isključi, čisto zahtev tehnike. Dakle, poštovani članovi odbora, dame i gospodo, pre nego što otvorim sednicu odbora za prava deteta, dozvolite mi da se u vaše ime i u svoje lično ime zahvalim domaćinima, Ekološkom centru Radulovački u Sremskim Karlovcima, gde se danas nalazimo, na gostoprimstvu i mogućnosti da u ovoj zgradi danas održimo sednicu našeg odbora. Takođe želim da naglasim da je sednicu odbora van sedišta podržao projekat Jačanje nadzorne uloge i javnosti u radu Narodne skupštine, koje sprovode Narodna skupština i program Ujedinjenih nacija za razvoj uz podršku Švajcarske agencije za razvoj i saradnju. I takođe želim da naglasim da današnjoj sednici prisustvuje i gospođa Jadranka Milanović u ime UNICEF-a, kao našeg saradnika u aktivnostima Odbora za prava deteta. Želim ujedno i da vas obavestim da se ova sednica prenosi uživo i može se pratiti na sajtu Narodne skupštine. Dakle, otvaram petu sednicu Odbora za prava deteta. Konstatujem da su ispunjeni uslovi za potreban broj članova za rad i odlučivanje i molim članove odbora da se izjasne da li su saglasni sa predloženim dnevnim redom koji ste dobili uz materijal. Izvolite. Ko je za? Ima li neko protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je usvojen dnevni red. Dakle, prema dobijenom dnevnom redu, prva tačka je usvajanje zaključaka sa javnog slušanja 25 godina od usvajanja Konvencije Ujedinjenih nacija o pravima deteta, rešavanje problema dece čiji se život i rad odvija na ulici. Druga tačka je dogovor u vezi sa obrazovanjem radnih grupa. Treća tačka je usvajanje plana i programa rada Odbora za prava deteta za 2015. godinu i razno. I evo sad me upravo sekretar podsjeća da sam prethodno trebala da pitam da se usvoji zapisnik sa prethodne sednice. Ko je za to da se usvoji zapisnik sa prethodne sednice? Ima li neko protiv? Ne ima. Ima li uzdržanih? Ne ima. Hvala lepo. Znači da smo usvojili zapisnik sa prethodne sednice. Sada stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Ko je za to da se ovaj dnevni red usvoji? Ima li neko protiv? Ne ima. Uzdržanih? Ne ima. Hvala lepo. Predlažem da nastavimo rad po utvrđenom dnevnom redu. Znači, prva tačka je usvajanje ovih zaključaka sa javnog slušanja 25 godina od usvajanja Konvencije Ujedinjenih nacija o pravima deteta, rešavanje problema dece čiji se život i rad odvija na ulici. Poznato vam je, a mnogi od vas su bili i prisutni, da je 20. novembra 2014. godine održano javno slušanje u organizaciji Odbora za prava deteta upravo na ovu temu, 25 godina od usvajanja Konvencije Ujedinjenih nacija o pravima deteta i rešavanje problema dece čiji se život i rad odvija na ulici. I tada smo imali prilike da čujemo određene stavove, predloge od strane učesnika ovog javnog slušanja za rešavanje problema dece čiji se život i rad odvija na ulici. Vi ste u materijalu dobili predlog zaključaka koji predstavljaju najčešće isticane predloge i stavove na ovom javnom slušanju. Stavljam na raspravu ovaj predlog zaključaka, da li neko ima neku sugestiju, primetbu, da li se slaže ili ne. Izvolite. Ako niko... Izvolite. Ja se potpuno slažem sa zaključcima, samo se pitam zašto, mislim, forsiramo protokole, protokole o postupanju, pričamo o saradnji, znači, nacionalnog nivoa ministarstva, lokalnih samouprava i tako dalje, i kažemo da želimo, što je dobro, da ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave, pričamo u trećoj tačici, da bude lakše,
pruži podršku lokalnim samoupravama i pitam se zašto naglašavamo onda samo 4 gradova. Znači, Srbija nema više samo 4 gradova i zašto moramo da forsiramo Beograd, Niš, Kragujevac i tako dalje, Novi Sad, kada je, nažalost, isti problem, recimo, i u Subotici, i u Zrenjaninu i tako dalje. Jedina ta zamerka, moj predlog je da se možda taj deo u zagradi briše. Možda je previše. Hvala. Da, to je nešto što je bila sugestija ovih organizacija, odnosno iz vlade praktično, da su to zapravo gradovi, odnosno mesta u kojima su najveći problemi, što ne znači da i u drugima to nije, ali možda, možda tog obima. Eto, prosto je to bio motiv zašto su ti gradovi navedeni, s obzirom da su oni u tom problemu prioritetni. To je bio motiv. Ima li neko još, neku sugestiju ili primedbu? Ako nema, zaključujem raspravu. Predlažem da se izjasnimo o predlogu zaključaka koji vam je dostavljen u materijalu ove sednice. Ko je za? Ima li protiv? Ima li uzdržanih? Nema. Zaključujem da je predlog zaključaka od strane Odbora za prava deteta jednoglasno usvojen. Na temu 25 godina od usvajanja Konvencije Ujedinjenih nacija o pravima deteta, rešavanje problema dece čiji se život i rad odvija na ulici. Druga tačka dnevnog reda je dogovor u vezi obrazovanja radnih grupa. Na prethodnoj sednici odbora istaknuta je važnost obrazovanja radnih grupa koje su postojale i u prethodnom sazivu, pošto je sada ovo novi saziv, potrebno je te radne grupe formirati ponovo, odnosno ili ih obnoviti. Na ovu činjenicu su ukazale narodne poslanice Gordana Čomić i Dubravka Filipovski na prethodnoj sednici uz napomenu da odbor kroz aktivnosti radnih grupa nastavi sa praćenjem sprovođenja određenih zakona koji se tiču prava deteta. U materijalu za ovu sednicu dobili ste pregled radnih grupa iz prethodnog saziva sa opisom zadataka za svaku od tih grupa. I samo da podsjetim, postojale su sledeće radne grupe. Prvo, radna grupa za praćenje primjene zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja u segmentu inkluzivnog obrazovanja. Zatim, radna grupa za praćenje primjene zakona o socijalnoj zaštiti u delu koji se odnosi na razvoj usluga u zajednici koja su ključna podrška porodicama u kojima žive deca sa invaliditetom. Zatim, treća radna grupa je bila radna grupa za praćenje primjene porodičnog zakona u delu koji se odnosi na zaštitu dece od porodičnog nasilja. Četvrta radna grupa je bila radna grupa za praćenje primjene zakona o maloletnim učiniocima krivičnih dela i krivično-pravnoj zaštiti maloletnih lica u delu koji se odnosi na učešće maloletnih lica u sudskim postupcima. I peta radna grupa je bila za praćenje primjena zakona o finansijskoj podršci porodicama sa decom u segmentu koji se odnosi na dodelu dečijih dodataka. Takođe, kako je Odbor za prava deteta 11. februara ove godine održao sastanak sa predstavnicima delegacije eksperata Evropske komisije iz oblasti prava deteta o budućem radu našeg odbora, istaknuta je važnost rešavanja problema dece čiji se život i rad odvija na ulici, a polazeći od ove činjenice, Odbor za prava deteta je, kao što smo malo pre i usvajali, održao javno slušanje, čije smo zaključke, znači, usvojili na ovoj sednici i smatram da bi bilo poželjno da predložimo predsednici Narodne skupštine da se osnuje i radna grupa za praćenje stanja i unapređenja položaja i prava dece čiji se život i rad odvija na ulici. I u rad ove radne grupe uključili bismo osim članova odbora i sve relevantne subjekte izvršne i zakonodavne vlasti, kao i nevladine organizacije radi bolje zaštite prava dece čiji se rad i život odvija na ulici. Podsećam vas da prema odredbama člana 44 stav 6 Poslovnika Narodne skupštine, predsednik može obrazovati posebnu radnu grupu koja obavlja poslove za potrebe odbora. Zato bi bilo dobro da se danas dogovorimo oko angažovanja u svakoj od ovih pojedinih radnih grupa. Mi smo ovde pripremili jedan, tako da kažem, blanko deo u kome očekujem da se svako od predstavnika, odnosno članova odbora, opredeli u koju bi radnu grupu ušao. S tim što prema poslovniku može jedan
član odbora da bude i u dve ili više radnih grupa, pa shodno tome možemo i nastaviti sa dobrom praksom koja je i do sada postojala iz prethodnog saziva, tako da svaka radna grupa ima po tri člana u svom radu. Normalno podršku u radu radnim grupama pružali bi zaposleni u odboru i zato predlažem, ukoliko ste saglasni, da sada damo predloge članova pojedinih radnih grupa kako bi radne grupe što pre mogle da počnu sa radom. Dakle, otvaram diskusiju za ove predložene radne grupe. Izvolite. Reč ima gospođa Filipovski. Ja samo želim da se zahvalim na efikasnosti odbora, što su već na ovoj sednici, znači odmah po mom predlogu i predlogu koleginice Čomić, da pratimo nadzor i primenu zakona po radnim grupama, praktično to uvrstili u ovu sednicu. I ja bih podsjetila da smo mi na ovaj način u prošlom sazivu efikasno radili zbog toga što smo imali jednu kontinuiranu saradnju i sa izvršnom vlašću i sa predstavnicima civilnog sektora. Jednostavno smo imali pregled situacije na terenu i po potrebi inicirali i promene zakona i prosto imali jedan jako efikasan rad. I verujem da ćemo i u ovom sazivu na ovaj način pojačati naš rad. I ako je predviđeno da se sad javljamo, evo ja predlažem da se prijavim za ovu četvrtu grupu, jer sam je praktično vodila i u prošlom sazivu, radna grupa za kontrolu sprovođenja zakona o finansijskoj podršci porodicama sa decom u segmentu koji se odnosi na dodelu dečijih dodataka. A naravno i da se priključim u druge koje procene. Mi smo kao kolege potpredsjednici upravo napravili jedan mini dogovor da u tom formatu tri potpredsjednika budemo u toj radnoj grupi koja je prethodno kolege. Jeste, tako da ćemo sada morati da se podelimo, ali imali bi najjači format faktički u toj radnoj grupi, tako da evo ja ću dati prednost kolegama Bečiću i Arseću za tu grupu, a sebe bi kandidovao za treću radnu grupu za kontrolu sprovođenja zakona o socijalnoj zaštiti u delu koji se odnosi na razvoj usluga u zajednici, kao člana. Ima li još? Izvolite. Ja sam se takođe u prethodnom sazivu već bavila radnom grupom za kontrolu sprovođenja zakona o socijalnoj zaštiti. I čak sam se mailom prijavila i ja se ovom prilikom prijavljam, a ne zato što je sad uvaženi potpredsednik prijavio sebe, već zato što me izuzetno zanima i što je u proteklih nekoliko nedelja nekoliko nevladinih organizacija i njihovih koalicija već mene kontaktiralo i pitalo šta se dešava na tom polju, pošto su od 1. januara neke usluge na lokalnom nivou stopirane upravo zbog zabrane dodatnog zapošljavanja i to je veliki problem i zaista moramo da pratimo kako može zapravo zakon iz 2009. o socijalnoj zaštiti zbunila me Jadranka, da se primenjuje u praksi. Ali ja bih se odmah prijavila u još jednu, mislim, mene od ovih 5-6 zanima većina, ali bar 2-3 onako aktivno. Prijavila bih se za drugu radnu grupu za kontrolu sprovođenja porodičnog zakona u delu koji se odnosi na zaštitu dece od porodičnog nasilja, samim tim što je nekoliko odbora, naš odbor i još nekoliko kojima sam član, određene poslanike i poslanice, poslao na seminar Incest trauma centra, gde pored nas poslanika su prisustvovali kako nastavnici, tako i psiholozi iz škola, pa sam nešto tu i naučila, pa bih da primenim taj naučeno u praksi, tako da se prijavljam za ove dve radne grupe i u potpunosti podržavam Dubravku i za ovu četvrtu, gde je već gužva, ali ja, zaista zbog ostalih obaveza ne bi ni stigla. Hvala. Hvala lepo. Ja bih se prijavio za jednu grupu gde verovatno nema novca, to je ova šesta radna grupa. Šalim se, nigde nema novca, čeka nas ozbiljan rad. Radna grupa za praćenje stanja i unapređenje položaja prava dece čiji se život i rad odvija na ulici. I ako je potrebno, mogu da pomognem i petoj radnoj grupi za kontrolu sprovođenja zakona o maloletnim učinicima krivičnih dela i krivično-pravnoj zaštiti i maloletnih lica, delo koji se odnosi na učešće maloletnih lica u sudskim postupcima, pošto mi je to zbog struke
da kažem, bliska materija. Hvala. Izvinjam se, da, znači ponoviću, predlažem, znači za radnu grupu 6 u kojoj ste se vi, gospodine Čikiriz, prijavili, da vas predložim odmah za predsednika te radne grupe. Ja predlažem sebe za člana te radne grupe, s obzirom da sam i učestvovala aktivno i u ovom javnom slušanju, tako da mi je ta tema prosto bliska. A inače sam već član radne grupe, članica radne grupe za predstavke i primedbe. Ima li još neko da izvolite. Da se uključi. Prvo, dobar dan svima. A ja bih se prijavila za grupu koja se odnosi na praćenje implementacije porodičnog zakona, odnosno deo koji se odnosi na zaštitu dece od zlostavljanja i zanemarivanja. I takođe bi želela da se prijavim u grupu koja se odnosi na zaštitu, na zaštitu maloletnih lica koja su u sukobu sa zakonom, odnosno na praćenje implementacije zakona o krivično-pravnoj zaštiti maloletnih lica. Hvala lepo. Ima li još? Izvolite. Pitam da li mi kao zamenici članova imamo pravo da se prijavimo? Zahvaljujem. Pa i ja bih se onda prijavila u radnu grupu za kontrolu sprovođenja porodičnog zakona u delu koji se odnosi na zaštitu dece od porodičnog nasilja, s obzirom da sam se godinama kao predsjednica Komisije za praćenje ostvarivanja rodne ravnopravnosti bavila porodičnim nasiljem. Hvala lepo. Ima li još predloga? Ako se računa da su mene već kandidovali u četvrtu radnu grupu, tako da slažem se s tim. Hvala lepo. Da li ima još? Znači, mi smo i ostavili mogućnost da ako danas ne budemo svi u kompletnom sastavu, da za ostale članove radnih grupa tokom sledeće nedelje svi članovi se opredele, odnosno da svi, da iduće nedelje imamo praktično sve članove grupe. Znači, ko danas nije prisutan ili se nije danas možda opredelio, da to može dostaviti iduće nedelje. Ako se ne javlja niko više... Samo jedan predlog za ovu radnu grupu, broj 3, da, evo, ja bih predložio Elviru Kovač da ona bude predsednik, pa da ko se još prijavi, da možemo odmah da formiramo i da počnemo da operativno radimo. Eto, to je to. Imamo već. Ok, to je to. To je moj predlog. Da, Milanka nije. Da. Evo, ja bih onda da se prijavim kao treći članu grupu. Hvala. Da li neko još se prisetio da može... A šta smo rekli, ko je onda predsednik četvrte radne grupe? Da li Arsić ili Dubrovka? Ne, prepustit ćemo to. Pa imamo previše obaveze, bolje da to budete vi. Zahvaljujem. Dobro, kažem, ponovit ću, evo, prosto oni koji nisu prisutni ili se sad ne mogu opredeliti, da u toku sledeće nedelje ostavimo vreme da se kompletiraju sve radne grupe i da možemo da radimo aktivno. Time zaključujem ovu tačku dnevnog reda. Treća tačka je plan rada odbora za prava deteta za 2015. godinu. U materijalu za sednicu dobili ste predlog plana rada za 2015. godinu i trebalo bi na današnjoj sednici da to usvojimo. Kao što možete da primetite, predlog je dat uopšteno, bez vremenskih odrednica, imajući u vidu i dinamiku rada Narodne skupštine, zauzetost svih nas i da prosto nismo želeli da ništa unapred fiksiramo i isplaniramo. Napominjem da će plan rada biti prošireni u radnim grupama koje se budu obrazovale nakon ove sednice. Mi zapravo očekujemo da najveći deo inicijativa potekne i upravo iz radnih grupa, ne samo normalno iz radnih grupa, zna se koji je delokrug rada odbora. Inače, propisan je poslovnikom Narodne skupštine članom 67, pa je i predlog plana rada urađen upravo u ovim okvirima.
Želim takođe da napomenem, pošto je bila ostavljena mogućnost svim članovima odbora da se pismeno obrate sa svojim predlozima za plan rada za iduću godinu, pošto se niko od članova nije obratio pismenim putem u vezi sa predlozima koji bi se uvrstili, zato smo i napravili u ovakvom obliku plan. Otvaram raspravu u vezi sa predlogom plana rada odbora za prava deteta za 2015. godinu. Izvolite. Ima li neko nešto da doda, sugeriše? Mogu ja prvo? Pa može. Evo, dajem reč. Dajem reč gospođi Jadranki iz UNICEF-a da nam se obrati. Izvolite. Hvala pre svega što ste nas pozvali, UNICEF, da prisustujemo ovoj sednici, da se nastavi ona stara tradicija i jako mi je drago da ćemo nastaviti da sarađujemo. UNICEF stvarno, evo sad slušajući i ovaj formiranje radnih grupa, to je odlično i u prethodnom sastavu mi smo vrlo aktivno pružali podršku tim radnim grupama. Evo i sada kad se pogleda koje su to radne grupe, to su one zapravo ključne teme koje smo mi želeli da ponudimo kao predlog za odbor za sledeću godinu da se možda raspravlja o njima. A to, recimo, kad je u pitanju, ako se niko još nije prijavio, ali zakon o osnovama sistema i obrazovanja u segmentu inkluzije, UNICEF će do kraja ove godine, početkom sledeće godine, imati rezultate jednog istraživanja, znači osnovnog istraživanja o stanju inkluzivnog obrazovanja u Srbiji, a tokom godine negde u trećem ili četvrtom kvartalu, početkom, bi trebalo bude završena i velika evaluacija inkluzivnog obrazovanja, što će se lepo moći uklopiti, odnosno poslužiti ovoj radnoj grupi za taj rad. Što se tiče porodičnog zakona, zakona o socijalnoj zaštiti, zakona o finansijskoj podršci porodicama, to je izuzetno važno zbog toga što se očekuje će se u narednom periodu, a oni se radi zajedno sa ministarstvima i daje podršku, biti predlozi ministarstva rade na predlozima za izmene i dopune ovih zakona. Zbog toga mislim da je odlično da su se uspostavile ove radne grupe i mi ćemo tu moći takođe da doprinesemo i sa našom tehničkom i stručnom ekspertizom i kada bude došlo do skupštine ti predlozi, da možemo da vam pomognemo za analizu iz te perspektive prava deteta. I naravno ovo što je Dubravka rekla i građanski zakonik, kojim je sad već, vidite da je podignuta velika već diskusija u javnosti, iako je, ja mislim, tek ovaj vikend ili u ponedeljak se kreće u zvaničnu javnu raspravu, tako da je to jedna od tema možda koja među prvima da bi mogla da bude od značaja za rad odbora. I još sam htela samo da kažem da, izvinjavam se, da, mi smo razgovarali o tome i sa predsednicom Skupštine, predsedavajućem odbora za prava deteta na sastanku koji smo imali, da UNICEF je voljan i ponudio je da pruži podršku i vašoj skupštinskoj službi, kako se zove, izvinjavam se, da se setim, koja službi koja radi na tome, na pripremi, za analizu, istraživačkoj, analitička, analitička služba, tako. S obzirom da oni imaju jednu od ključnih uloga i pomažu svim narodnim poslanicima, tako da ako je Skupština zainteresovana, mi smo voljni tu da pokušamo da ojačamo u ovom segmentu, naravno, zaštite i promovisanja prava deteta, njihov rad, kako bi oni mogli posle pomognu malo bolje vama u pripremama. Ajde, tako. Hvala. Istraživačko centar, analitično. Mislim da je to istraživačko analitično. Hvala lepo. Hvala vam na ovoj podršci. Ima li još neko nešto da doda? Izvolite. Da predložim da možda ovaj plan malo konkretizujemo u smislu, s obzirom da su najavljeni izmene i dopune
zakona o socijalnoj zaštiti, porodičnog zakona, da obavezno odbor inicira održavanje javnih slušanja. Nisu zakoni po hitnom postupku, nego da imamo vremena da to lepo pripremimo i da u odgovarajućem trenutku da ne utvrđujemo sada datume, nego jednostavno da pratimo dinamiku izrade zakona i da, ali da sada praktično se obavežemo da organizujemo ta javna slušanja. Da, apsolutno se slažem. Upravo i jeste predviđeno negde i po poslovniku 3 do 4 javne slušanja tokom godine i mislim da bi obavezno na ovu temu trebalo održati ovo javno slušanje. Ja imam još jedan predlog. Mislim da bi na jednoj od, u planu rada, na jednoj od sednica u 2015. godini, po mom mišljenju što pre, trebalo pozvati i predstavnike Ministarstva obrazovanja zbog promene nastavnih planova i programa i činjenice da u naše predmete u većem obimu treba da uđu gradiva koja se odnose na borbu protiv nasilja i na jednostavno sve ono što se odnosi na porodicu i na vaspitanje. To bi isto trebalo da inicira odbor. Da, hvala lepo. Gospodin Marinković se javi, izvolite. Samo jedno kratko pitanje koleginici iz UNICEF-a. Znači, veoma je važno za Skupštinu i taj naš istraživački centar i podizanje njegovog kapaciteta. Mene samo zanima šta mislite na koji način bi mogli to da uradite, pošto je svima poznato da taj naš istraživački centar ima, ja mislim, negde 5 ili 6 zaposlenih, obzirom da ima 250 narodnih poslanika. Veoma je teško da u bilo kom segmentu, da li su to ekonomska, socijalna pitanja, da ne govorimo danas o kojima govorimo i koje hoćemo da unapredimo, pogotovo kada je u pitanju naše znanje i dostupnost nekih informacija i onoga što se događa u inostranoj praksi, pa me zanima na koji način bi vi to mogli da pomognete i da ojačate kapacitet našeg centra u tom smislu, da nam bude bolji i kvalitetniji servis. Pa, u razgovorima i sa predsednicom, a i sa u okviru twinning projekta koji je sad do duše završen, bilo je reči o tome da Skupština planira da proširi sastav tog centra. Mislim, mi ne možemo u smislu tog kadrovskog da pomažemo, mislim da pomognemo se neko dodatno zaposlili i tako dalje, iako možda i to može bude neka mogućnost, to možemo da razgovaramo o tome, možda neko sa strane koji može pomogne, ali u smislu da se oni dobiju briefinge, treninge, da im organizujemo neke seminare o pitanjima prava deteta iz ovih različitih aspekata, tako da kad poslanicima, to smo videli kroz, i u prošlim sazivima, kad im nešto treba i da im obezbedimo literaturu neku, kad im nešto treba, onda jednostavno ta služba nije uvek spremna da može i da razume šta je sve to potrebno i na koji način. I to je jedan od načina koji smo razgovarali, ali naravno to možemo još na nekom, ne znam, drugom, na nekom sastanku da porazgovaramo, iako vi imate neke predloge konkretnije kako bi moglo, pa da se uklopimo. U svakom slučaju smo voljni. Hvala lepo. Ja bih dodala, ako je moguće, mi imamo 3 člana ovog našeg sekretarijata odbora, da i oni budu uključeni u tu vrstu obuke, jer bi koristilo, upravo oni nam pomažu u radu naš samog odbora, tako da bi, mislim, da bi bilo i ta vrsta logistike vrlo korisna i za njih i za nas kao članove odbora i za funkcionisanje odbora da prođe obuku. Evo, pa naravno, to, mislim, to se kao podrazumeva. Mi smo želeli da predložimo, s obzirom da UNICEF radi sa Zavodom za statistiku, evo vi ćete biti, sad ćemo predstaviti te rezultate, istraživanja o stanju dece u Srbiji, mislim, sveobuhvatna, one su i svi podaci koji se ne prikupljaju redovnim statističkim istraživanjima, da, na primjer, organizujemo neku vrstu predstavljanja, samo ne za javnost, nego za članove odbora i možda iz drugih odbora za poslanike i predstavnike stručnih službi. To je jedna stvar i možda možemo da razgovaramo i o nekim dalje, recimo, značaju za nadzorne funkcije, kako bismo mogli zajedno možda da ojačamo i da pomognemo da i poslanici, članovi radne grupe i poslanice, da postavljaju, recimo, poslanička pitanja
vezano za neke od određenih tema, jer mi smo uradili jednu vrlo onako brzinsku pregled, analizicu, poslednje, evo, od kako je ovaj sastav i prošla godina, jel, kraj prošlog i ove godine, 2013. 14. nije postavljeno u suštini ni jedno poslaničko pitanje, to su iz ove oblasti govorim, samo govorim ispravno, što je... Niste gledali dovoljno daleko, 2012. na Svetski dan deteta, ja sam... Ali slušaj, nisam, ne, ja kažem ovo, mi smo napravili, ja sam rekla, ovaj saziv i onaj kraj, znate kako je krenula godina, s tim da možemo i to ako želite da uradimo jednu analizu, recimo poslednjih 10 godina, ili ne znamo, 2000. godine ili tako, i da vidimo na koji bismo način mogli da vam pomognemo isto, ili da se malo više, jer to je jedno fantastično sredstvo koje bi moglo da se iskoristi. Hvala lepo. Ima li još komentara? Ili ima još? Izvolite. Pa ja bi se, da, potpuno se složila sa Jadrankom da je to bilo ranije kada smo bili aktivni, kada smo dobili materijale, ja se sećam lepih vremena kada smo imali raspravu, ne sećam se tačno sad već zakona, vezan za dečje prava, pa sam poslala mail ili poruku i onda iz UNICEF-a je došla suština tog govora. Znači, taj materijal, ta ekspertiza koju mi, složit ćete se svi, obično i ne stignemo i ne možemo mi da iščitamo baš sve i da pratimo, ali UNICEF tačno zna šta je suština. Isto tako za Svetski dan deteta smo dobili tačno koje su trenutno gorući problemi što se tiče dece i pet pitanja, ja se sećam da sam postavila pet pitanja i onda je došli su odgovori iz četiri različitih ministarstva. To je takva oblast da su segmenti u raznim ministarstvima. Ja sam samo htela, među vremenu sam skoro zaboravila šta sam htela da dodam, ja sam samo htela da kažem da smatram da dobar je ovaj plan i naravno da ćemo se svi složiti oko njega, ali bi po meni trebalo konkretizovati da ne bi zaboravili. Ili bar da se dogovorimo, recimo, naravno sad ne možemo mi da kažemo konkretne datume kad ćemo šta, ali bar da se dogovorimo da ćemo u prvom kvartalu to i to. Jer ovde su stvarno, znači, jako dobri predlozi ili da dođu deca mladi u skupštinu, što smo nekada radili, pa onda jedno vreme nismo, dolaze određene posete, ali da nađemo adekvatnu temu oko čega, pa da im u maloj sali organizujemo, da li neki trening, nešto interaktivno što se njima sviđa. I sad sam se setila, Jadranka me podseti, ili da mi posetimo decu, znači jedan od najboljih sastanaka u jednom od prethodnih saziva je bio kada smo bili u Novom Sadu, znači posetili smo konkretnu školu koja je bila u projektu protiv nasilja i zaista smo razgovarali kako sa nastavnicima, tako i sa decom i najveći, pa ne mogu da kažem doživljaj, ali to što smo poneli sa sobom je da je dečak koji je imao problem sa nasiljem godinama i sam ustao i rekao, evo, ja sam to rešio tako što sam se zaljubio. Za njega je to bilo, zamislite, glavni nasilnik u školi, sad je on pred svima nama papučar, mislim, ispao, ali to je to što smo tada poneli sa sobom. I ono što smo u jednoj od neformalnih parlamentarnih grupa razgovarali je, mi smo pre nekoliko godina organizovali javno slušanje vezano za uvođenje zdravstvenog obrazovanja. Ja znam da je to ogroman problem u Srbiji, da neće to tako lako da ide, ali kada već u Vojvodini ima uspešnih primera, hajde da posetimo, znači imamo UNICEF, imamo kontakte u Vojvodini, hajde da posetimo neku školu gde to dobro funkcioniše, pa da vidimo, da malo i njima damo na značaju, organizujemo prenosi i tako dalje, damo izjave i pričamo o tome. Nije to tako strašno, nije to samo seksualno obrazovanje, već zdravstveno obrazovanje, da pričamo o značaju toga i možda za nekoliko godina i uspemo da to proširimo na celu Srbiju. Hvala. Hvala lepo. Činjenica da jesmo bili na mukama, u kojoj meri konkretizovati, a upravo pozivajući se na nekakva iskustva i pogotovo sa ovog javnog slušanja, meni je posebno ostalo u sećanju izjava predstavnika mladih koji su bili prisutni na tom javnom slušanju, kaže nas niko ne sluša. Imamo mi šta da kažem, imamo mi sugestije, tako da smo i uvrstili, negde vidjet ćete u programu jednu rečenicu, upravo da se organizuje to što ste vi sada predložili, da se organizuje nekako javno služenje na kojem ćemo mi čuti predstavnike mladih. Koje su to sve teme koje njih interesuju ili kakav stav oni imaju prema određenim temama, kao što je nasilje, kao što je to reproduktivno zdravlje, koje ste vi sad spomenuli, koje se u Vojvodini sprovodi u... Za sada je to bilo eksperimentalno
i navodno da daje dobre rezultate. Ja sam samo kroz jednu televizijsku emisiju slušala iskustva, ali bi recimo upravo to bila dobra ideja otići u neku školu pa čuti na licu mesta šta misle i učenici i šta misle uopšte i pedagozi, s obzirom da obuke tih mladih ljudi rade upravo svršeni studenti, odnosno studenti završne godine medicine, znači po godinama su im bliski i oni su zapravo edukatori i po nekim iskustvima to daje dobre rezultate. Dakle, hvala na ovim sugestijama, mi ćemo to uvrstiti. Izvolite, evo, gospodin Čikiriz. Hvala lepo, ja sam baš hteo na način na koji je i gospođa Kovač dala neke predloge, da predložim i da se razmisli, postoji dosta ustanova i zdravstvenih i ustanova za izvršenje krivičnih sankcija i tako dalje, gde je tretman prema maloletnicima jako loš. U ustanove za izvršenje krivičnih sankcija mi imamo nadležni odbor koji se bavi kontrolom sprovođenja zakona i tako dalje, ali izveštaji koji dolaze u Narodnu skupštinu, novinski natpisi, lični kontakti i tako dalje, pokazuju zaista da tu ima dosta toga što može da se inicira kao recimo greška sistema ili nasleđeno stanje ili prevaziđen odnos prema i deci koja su bolesna i onima koji su na izvršenju krivičnih sankcija. Jedan od recimo najkarakterističnih primjera je odsustvo stručnih ljudi koji bi se bavili zaista onim čime treba da se bave. Ako je s jedne strane zakazala porodica, zakazala društvo, sigurno je da je posledica recimo boravka nekog maloletnika u kazneno-popravnom domu najčešće je zakazivanje porodice i društva. E, i umjesto tamo da društvo uradi ono što je do njega, da ga popravi, znači najčešće se kod bilo koje vrste psihijatrijskih bolesti ta deca kljukaju sredstvima za umirenje, kaže nakljukaj ga, neka spava, vezuju ih za krevete i tako dalje. Znači ima dosta toga što nije ni u duhu etike, ni čovečno postupanje, ni sa medicinskog aspekta i tako dalje. I mislim da bi odbor zaista, meni se dopadaju ovi sastanci odbora, mislim da je zaista i kvalitetan sastav. I prošli odbor je bio izuzetno kvalifikovan i stručan, gađali smo prave teme, ali trebali bi mi da se više bavimo i da budemo otvoreni i da malo mi više sagledamo stanje u tim ustanovama koje sam pomenuo. Evo, današnji dolazak u Sremske Karlovce je jako prijatan i tu imamo da vidimo samo pozitivne stvari. Kamo sreće da je stanje takvo u celoj Srbiji i da su lokalne zajednice kao što su Sremski Karlovci na taj način uredile ovo što smo danas videli. Ali u Srbiji to nije tako, tako da mislim da svi treba da razmislimo koje bi prioritetno ustanove i zavode mogli da obiđemo i mislim kad se budemo vratili da ćemo svi biti, bez obzira što smo spremni na to šta nas čeka, da ćemo biti iznenađeni u negativnom smislu šta ćemo tamo vidjeti. Hvala. Hvala vam lepo, pa upravo izbor Karlovaca da dođemo i u ovaj centar za obuku upravo mladih i dece je, ajde tako da ga nazovemo, pozitivan primjer kako društvo može da skloni decu sa ulice i na koji način može da im približi ono što je život. Nije to samo vezano za životnu sredinu, iako se zvanično ovaj centar zove ekološki centar, ali je to uopšte obuka dece i lokalne zajednice i šire. Kao jedan pozitivan primjer, upravo ovo što ste vi govorili, kada budemo obišli više institucija na teritoriji cele Srbije, onda ćemo dobiti pravu sliku i možda neke modele dobre prakse prenositi na neke druge institucije, jer to može da da dobre rezultate. I ja mislim da ćemo sa svim ovim predlozima dopuniti praktično naš plan rada. Samo ne znam proceduralno da li danas možemo ovako da ga usvojamo. Sa dopunama, dobro. Ima li neko još nešto da doda? Sugestiju, primjedbu? Ako nema, ja predlažem da dam glasanje ovaj predloženi plan rada sa ovim sugestijama koje smo čuli. Ko je za? Jednoglasno smo usvojili plan rada Odbora za prava deteta za 2015. godinu. I četvrta tačka dnevnog reda je razno.
Pre nego što iznesem šta je podrazno, ja želim lično da se izjasnim. Naime, vi znate da sam ja bila delegirana u ime ovog odbora da učestvujem na konferenciji u Minsku pod nazivom Jačanje nacionalnih sistema za zaštitu dece od zlostavljanja, zloupotrebe nasilja i eksploatacije, koja je održana 12. i 13. novembra, kažem, u Minsku. Nažalost, iz zdravstvenih razloga ja nisam otišla na tu konferenciju. Meni lično je izuzetno žao i zbog toga, ali sam dužna i da obavestim odbor o tome da ovaj put nije realizovan. Drugo, želim da vas obavestim da će se 22. decembra 2014. godine održati završno godišnje okupljanje učesnika projekta Socijalna inkluzija. Ovo je projekat čiji je generalni pokrovitelj Narodna skupština i on se bavi decom bez roditeljskog staranja u smislu njihove edukacije nakon izlaska iz sistema socijalne zaštite. Iz ovog projekta je proizašla i ideja da se zajednički zauzmemo da deca koja žive u hraniteljskim porodicama i u domovima za nezbrinutu decu, da dobiju neku vrstu prednosti kod dobijanja stipendija za visoko školovanje, kao i mesto u domovima za studente, ali i prioritet u budućem zaposlenju. Ja lično sam prisustvala jednoj od tih, na Paliću se održavana ta obuka te dece i bila sam ja lično iznenađena kako zapravo ima divne dece među njima i kako tu postoje određene, kako da kažem, uzdržanost kod njih koju treba prosto otvoriti i treba im dati šansu da se oni na mnogo bolji način predstave i prikažu, odnosno uključe u društvo. I jedna pozitivna iskustva iz Hrvatske koje sam imala nedavno prilike da vidim na televiziji, da oni upravo za tu decu koja steknu uslove da se upišu na fakultet, a nemaju materijalnih uslova i tako dalje, da im daju stipendije, tu je nekih 1600 kuna, kad se izračuna to je negde oko 200 i nešto evra, znači kroz jedan projekat koji ih stimuliše da se upišu i mislim da bi mogli mi da podržimo neku vrstu modela stimulisanja i podrške toj deci da se upišu na fakultete kako bi se na najbolji mogući način uključili u život. Želim samo da naglasim da, što mi stoji u podsjetniku, da deca i mladi bez roditeljskog staranja nakon izlaska iz sistema socijalne zaštite uglavnom ponovo postaju korisnici socijalne zaštite, a samo 3% ovih mladih ljudi ima visoko obrazovanje. To je upravo ovo što sam ja rekla, da ih stimulišemo, da se više njih upiše, ali materijalno se moraju podržati da dobiju neka sredstva. Zato predlažem da uložimo svu svoju energiju kao odbor kako bi promenili ovu sumornu statistiku i pozivam vas da dođete na ovaj završni događaj i da uzmete učešće u diskusiji i da sagledamo ovaj za nas sve jako važan aspekt i uvrstimo ga u prioritet u rad našeg odbora. Da li još neko nešto ima pod razno? Izvolite. Ako nema, ja vam se zahvaljujem i na ovaj način završavamo današnju sednicu Odbora za prava deteta.